I Mašo, kako ti se sviđa u školi? Sjajno je u školi, prelepo. Najviše mi se sviđa kad idem i kad se vraćam. A ono između onako, baš i ne volim. Pogodi kako mi se zove učiteljica engleskog, na slovo T. Da vidim, možda Tanja? Ne. Tamara? Ne. Tijana? Ne. Pa nemam pojma, Mašo, predajem se. Teta Jelena. Teta Pereta, dobila sam peticu. Stvarno, bravo da. Mašo, iz čega si dobila? Pa iz biologije sam dobila jedinicu, a iz fizičkog četvorku. Mašo, kako ti je danas bilo u školi? Sjajno, učiteljica imala jedno pitanje, a niko nije podigao ruku, jedino sam ja. Bravo, Mašo, pametnice. Pa ponosna sam na tebe. A koje je bilo pitanje? Ko je razbio prozor? Danas pregledamo sveske. Mašo, krenut ću od tvoje. A zašto si ovdje ostavila praznu stranicu? Na toj sam računala na pamet. Nisam ništa zapisala. Mašo, zašto si prepisivala na testu? Otkud vi znate? Kako? Pa, učiteljici sam pitanju... Chelsea je napisala, ne znam, a ti si napisala, ni ja. Da, slobodno. Dobar dan, učiteljice. Mašo, pa što si opet zakasnila? Pa znate, tamo ispred škole stoji jedan znak, uspori, pa ja usporim. Ok, deca, šta je ovo? Ide šumom, ne šuška, ide vodom, ne brčka. Ja znam. Izvoli, Mašo. To je zagonetka, niko ne zna. Deco, za domaći ste imali da napišete sastav od 200 reči. Mašo, hoćeš li ti? Može. U subotu sam ofarbala crvenom bojom u dvorištu klupu. Ovo su 9 reči. Ostale reči je izgovorio moj tata kad je seo na klupu. Deca, da li ste prepisali zadatke sa taba? Ne. Sporo pišete, sporo brojite, sporo mislite. Ima li nešto što radite brzo? Da, brzo se umaramo. Ako vam se svidio naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.